Reč je to njoj Jelena njoj, a ona je Jovana Milenković iz Aleksinca, ima 28 godina. Prva pesma je Dodirni me, koju peva Tina Bogićević iz ciklusa Zvezde pevaju zvezde, obrada Galije. Ovde su mama, sestra od tetke i tetka. Oni navijaju za nju. Da vidimo kako su pripremili za ovaj krug. Gledam te nekim drugim očima, upravo onako kako ne treba. U tebi je Vojvodina zaspala, sto izvora, nigde obala. I ne shvatam šta mi se dešava. Tako je. Nedostaje mi reč koja rešava. Nesigurna. Tebi je neka tajna ostala, ko muzika starih majstora. Dodirni me sasvim slučajno, poljubi me filmski nestvarno i najlepše kad je prestani, okreni se i nestani. Dodirni me sasvim slučajno, poljubi me filmski nestvarno i najlepše kad je prestani, okreni se i nestani. Bila je to, dakle, naša Jovana kao Tijana. Mislim, igra reči malo. Crta. Kakva crta? Da se podvuče crta. Aha. Da, daleko bilo. Mislim, neko kaže da povuče, a neko kaže da podvuče. Jel' tako? Dobro. Nije noć ako nije do podne, svaki zid ludom glavom zaboden, preko crte ne prelazim, ako dobro se ne kaznim. Nisi moj ako nisi budala, dobro znam što na tebe sam pala. Haos je u glavi, samo mi se javi ili se odjavi. Pukla sam ti ja odavno, tako da je sve normalno. Ubijem se, al ne brinem, popravim se, da se glinem da pukla sam, jer za tobom ja luda sam. A kada se sastavim, sve na moju crtu stavim. Inače, ovo je pesma Nataše Bekvalac. Ne može mama nikad da bude objektivna, ali za vašu ćerku, šta su bolje? Sporije ili brže pesme? Kako? Sporije, mislim. Da se tu više ona pokazuje bolje, jel da? Za sve ove, mislim, koliko možda budete objektivni, jel tako? Pukla sam ti ja odavno, tako da je sve normalno. Ubijem se, al ne brinem.